imate brkove pre mene. Kako svitanje. Njen dom je svet. Bukvalno mi je svet postao kao moje dvorište. Njen život je... To je ono vetar u kosi, osjećaj slobode. I njen izbor je... Da živim od svoje kreativnosti. Ovaj deo, znamo svi ovaj. Thank you! Snežana Radojčić živi putujući. Guraj, guraj. 13 godina bicikl je njeno prevozno sredstvo. Šator je njena kuća. Mislite li da je to nerazumno? Ne brinite za njenu sudbinu. Za nju to je život iz snova. Jednom ko osjeti tu slobodu, teško se vraća u neslobodu. Ona se kreće na sopstveni pogon. Ona želi da živi na drumu, da menja mesto boravka, da nema ograničenja i da piše knjige. Snežana Radojčić 13 godina putuje sa kontinenta na kontinent. Biciklom je prešla 50 zemalja. Putuje sama. Ne ide glavnim putevima, bira prirodu, sela, divljinu. I sobom nosi opremu, to je njena kuća, putujuća. Čovek nikad nije sam ako živi u sadašnjem trenutku. To je vrlo jedno proverena istina koju znaju duhovnjaci. Ne mora se biti na putu oko sveta, može se biti i negde na jednom mestu. Sad problem je što u savremenoj civilizaciji vi ne možete da budete prisutni u sadašnjem trenutku, pošto smo svi na autopilotu u toj savremenoj civilizaciji i jako je teško dok se čeka neki red, dok se stoji u gužvi neko i sad čovek da bude tu i ovde i da ne misle o nečemu, da ne premotava probleme, dok na putu, zbog toga što je meni sve nepoznato, ja onda moram da budem tu. Ja nemam taj luksus da nešto sad mislimo o prošlosti ili da maštamo o nekoj budućnosti. Ti živiš to? To, da. To je kao meditacija. Ako ništa, pogled je fantastičan kad si izbio ovako. Krenula je preko Evrope, spustila se do Turske i odatle krenula na istok. Azija i istok. Kako gledaju na strankinju na biciklu? Potpuno je jasno da je u očima svih koji je primete izazivala čuđenje. A opet ona sa druge strane kao putnik nomad uvek je upućena na druge ljude, to je neminovnost. Mi smo na Balkanu gostoljubivi, to je svima poznato. A kako reaguju u Aziji i na istoku? Tu je mnogo faktora i ne treba porediti na taj način. To je ono što ja pokušavam stalno kroz moje pisanje da ljudima predočim. Ne možete da poredite sad Evropu i Aziju. Prvo, Azija je prenaseljena. Ona je tradicionalno prenaseljena. Ona je tradicionalno siromašna bila i sve to uticalo na to da oni nemaju dovoljno ni za sebe, ni prostora u kome žive. Drugo, rasizam je ogroman. Beli čovek je svuda privilegovan. Ja nisam isto u Evropi, belac je isto u Americi, kao u Kini ili u Aziji. Ja sam tamo na pijedestalu i beli čovek ima novac. I beli čovek, koliko god ja imala malo u moje 4 bisagi, ja imam mnogo više od gro ljudi koji tamo žive.
Gostoprimstvo u zemljama Dalekog istoka se izražava na drugi način. Samo treba razumeti istorijske i religijske okolnosti. Ja sam počela da se učim od Azije zahvalnosti. Oni su mogli da umru od 1000 stvari koje su u Evropi davno, u zapadnom svetu su davno istrbljene, od boleština, od gladi, od nemaštine, tu su divlje životinje i tako dalje. I dalje imaju visok stepen smrtnosti beba i male dece. I onda kad oni stignu do nekog odraslog doba, znači 18-20 godina, oni zaista se osjećaju zahvalni na tome što su živi. Ali Snežana nije klasični turista i nije neko ko je došao u grupi sa vodičem. Ona je sama i sa svojim šatorom, a to menja odnos prema njoj. Bicikl je uglavnom to što pomaže da ja uspostavim komunikaciju, zato što svi voze bicikl i nekako to doživljavaju bliskim. Ja sam tu izložena, u direktnom sam kontaktu, nemam stakla između mene i njih, nemam vodiča koji će se da kaže, nemojmo ovde, nego ajmo tamo, nego stajem kad me zaustave, kad ih vidim, kad uđem u neko selo, deca se okupe oko mene, blokiraju mi bicikl, kad postavim šator, to je krug oko mene, gledaju šta radim, prate me. Oni će uvek, kako vide da meni treba nešto, da mi donesu to nešto, da mi naprave mesta, kažem, da me pozovu, da me upozore da kao tu nije sigurno, ima zmija, ima ne znam čega, kao da se prebacim negde, tako da kroz to se vidi. Pozivanje stranca u kuću to baš nije deo kulture naroda sa istoka. Ali svakako putniku hoće da budu od pomoći. Suštinski su ljudi svuda isti i pretežno su ljudi dobri. Ja često ponavljam to da je svet mnogo lepše mesto i bolje nego što mediji žele da mi verujemo. I to se vidi kad se tako izađe i kad se ovako putuje. Ja sam na drumu, ja spavam u žbunju, ja spavam na njivama, ja spavam po džunglama. Za 12 godina takvog života mislim ima nikakav ozbiljniji problem. Ok, ja sam jako oprezna, ja se čuvam, sigurno ima i do sreće, ali da je svet toliko nebezbedan kao što žele da verujemo, pa mene ne bi bilo ovde. Snežana je Aziju upoznala mnogo dublje. I nisu to bila laka putovanja, ali istinski život jedne nacije vidi se pre svega preko života na selu. I tu je Snežana bila u prednosti. Upoznala je istinski život, a opet potvrdila da mi zbog izdašnosti zemlje u kojoj živimo, zapravo živimo u blagostanju. Ja sam prošla kroz takve predole gde je nemoguće živeti, a ljudi žive. I tako je većinski deo populacije i ove naše planete. Ljudi žive u surovim uslovima, tipa u Mongoliji. Ja se sećam da sam pitala ljude kako vi preživljavate ovde, svaka vama čast. Zaista morate da budete izuzetno jaki. To nema drveta, nema ničega, sve je brisani prostor. Oni dalje žive i sade nešto. Oni čekaju kad padne sneg da kopaju zemlju zato što je toliko tvrda zemlja, ne mogu ništa da urade sa njom. A mi ovde imamo plodno tle svuda. Znači, oni nemaju struju, imaju problem sa strujom, nemaju vodu tekuću, oni nemaju običan led. Kad su vrućine, oni donose sante leda ispred prodavnica pa se to seče testerom i sad vi imate onda tipa 2 sata hladno piće, posle toga nema ničega hladnog. Tuš je privilegija zapadnog sveta. Peru suđe, znači tu na zemlji, na nekom izvoru, nekako dovedu tu vodu, ali nisu nezadovoljni, oni su i dalje osmehnuti, oni su zaista srećni time što imaju. My name is Alan. What's your name? Ponegde je ostajala i po više meseci i prihvatala da radi različite poslove, da dopuni budžet pre svega. I tako se zaposlila u Rusiji kao prodavačica kvasa, a u Kini kao profesor engleskog. Thank you. Sa zarađenim novcem u Kini mogla je kasnije sebi da plati odlazak na druge destinacije, između ostalog i u Severnu Koreju. A mi imamo dosta predrasuda kada je ta zemlja u pitanju. Ono što sam ja stekla utisak tamo,
Njima je bitno da ti kao turista pokažeš poštovanje prema onome što je njima bitno, što je okej. I mene je jako nerviralo kad vidim te neke zapadne, posebno mlade ljude koji dođu tamo i sad se oni podsmevaju, to je nekulturno, to je, da kažem, neprofesionalno, putnički. I sad oni kažu ti moraš da se klanjaš statuama, pa dobro, ti si to pristao već kada si, jer dobije se na početku pre odlaska, dobije se spisak šta se sme, šta ne. I to je vrlo izričito sve napisano. Postoji taj vodič koji će 100 puta da ponovi, jer ako ja napravim grešku, on ima, to je njegova greška, a onda on ima problem. Ako on ima problem, cela njegova porodica ima problem. I to ne samo sada. Zauvek. Znači, generacijski se, to je istočnjački model, to nije komunistički model, to je istočnjački model. Naravno, kroz Severnu Koreju se može samo kao organizovana turistička grupa i u svaku grupu idu 2 vodiča. Ta njihova moda, oni zaista izgledaju kao pre 60 godina. To je taj neki retro za nas. To su i dalje te neke bele košulje, pantalone, žene su u kompletima. Ja nisam videla ni jednu ženu u pantalonama tamo. Farmerki skoro i da nema, možda sam videla nekoliko ljudi. Nema čak ni ovih običnih majici sa onim izrezom oko vrata, nego uvek imaju kragnice ako su sportske majice. Ali s druge strane, oni recimo puno ulažu u nauku, u obrazovanje i jedino gde neko može iz nižeg sloja, a pošto tamo to je znači, socijalno podeljeno društvo na osnovu lojalnosti sistemu i još tamo ocu Severne Koreje. Imaju preko 20 socijalnih slojeva i nose te neke značke sa likovima počivših vladara, jednog ili dvojice, zavisno od oblika, značka od veličine, značka od boje, značke, oni nepogrešivo znaju kad se sretnu ko pripada kom sloju. Postoji privilegovani sloj, to su policija, vojska, političari. Oni imaju automobile, ostali imaju bicikle, ima nekoliko fabrika električnih bicikala, puno voze bicikle, imaju predivnu prirodu, to je nešto što je meni bilo fascinantno. Zanimljivo, nije poželjno da stranac turista snimi taj običan, recimo, seoski život. Definitivno u Koreji može da se vidi samo ono što je određeno da se vidi. Znači, ne može da se vidi realan život, ne može da se stupi u kontakt sa običnim ljudima. Jedini ljudi s kojima ja imam kontakt kao turista su ljudi koji su u toj turističkoj industriji, koji su svi školovani, svi pričaju odlično engleski, znači jako dobro poznaju naš mentalitet i jedino što oni traže od nas zapravo je da pokažemo poštovanje prema onome što je njima bitno tamo. Laguna Pikekoča. To je prvo od većih jezera u ovoj oblasti koja ih je prepuna. Šta kažete, a? Predivno je. Posle Azije krenulo je na sljedeći kontinent, Južnu Ameriku. Krenulo je od Ushuaie, najjužnijeg grada Argentine u Patagoniji. Ja sam krenula sa juga i iako je 99% biciklista vozi zapravo od Aljaske do Patagonije zbog pravca vetrova. Vetrovi su svi severni i sa severa duvaju i toliko su jaki da obaraju kamione, obrću i mislim cepaju šator. Atlantski okean. A vetar, kao što vidite, duva čeano. Znači, pokušavala sam da vozim, ali nizbrdo, čoveče, nizbrdo. Drži me na 9. A zašto si baš ti krenula obrnuto? Mene je zanimalo da vidim, kao što mi je Azija bila interesantna, bila mi je interesantna ta latinoamerička kultura, da vidim kako to izgleda, to mi je totalno drugi svet. Ljudi, šta mi je ovo trebalo? Da se zaglavim u pampas. Preko Patagonije i Argentine izašla je na Čile, pa Peru, Ekvador, Kolumbija. Latinsku Ameriku je lakše prihvatiti i razumljivije zato što su oni pretrpeli ogroman uticaj Zapada. I ako ništa drugo, navikli su na drugačiji rasni tip.
Dok u Aziji ima delova gde sam ja prošla, gde oni nikad nisu videli belog čoveka pre mene, uživo. No to educar, no. Latinsku Ameriku je realno doživjela tek kada je bila u kontaktu sa starosedeocima. To je ono što je bilo meni potresno tamo, kad ja odem tamo na Ande ili u Ekvadoru, isto ili u Peru najviše, kečua ljudi, mapuče u Čileu. Oni su strašno bespravljeni dalje. Tamo postoji rasizam unutar rasizma, znači oni se mere ko je tamniji, ko je svetliji, mere se, znači ko nosi, ako nosi neko tradicionalno ime i prezime ili već ima špansko, i mnogo je tužno sve to. Onda je meni bilo potresno, posebno kažem u Peru, te žene kad dođu, oni siđu u grad, donesu te neke proizvode, su sve one, ili dolaze sa onim, kako se zovu, sa ovim vikunjama, sa tim onim njihovim životinjicama, da se slikaju i sad oni imaju, to se osjeća, oni se nikad ne smeju, oni nikad ne uspostavljaju nikakav kontakt sa strancem, sa belcem. I strašno sam to osjećala kao nepoverenje, i onda to čovjeku postane, pošto kažem, ja sam sklona tome da tražim te neke uzroke, da pokušavam da razumem, posebno što sam ja putovala po tim zabitima gore na Andima, postane čoveku, meni je postalo jasno koliko li su zla njima naneli, što znamo da jesu, to je najveći genocid u istoriji čovečanstva, kad 500 godina kasnije živi to nepoverenje, tako izraženo. Najduže je ostala u Čileu, gde je zaustavila pandemija. Ukupno 1 godinu i 6 mjeseci je ostala u Čileu. Tu je prošla i pustinski deo Čilea, Atakama pustinju. Ranije, dok je bila u Aziji, prošla je 1000 kilometara Gobi pustinje u Mongoliji. Nije izbegla ni deo pustinje Taklamakan u Kini, a na ulasku u Severnu Ameriku prošla je 1600 kilometara kroz pustinju Baja Kalifornija. Kako svitanje. Ja volim pustinje, meni je Gobi pustinja već bila, to mi je bilo ono kao inicijalno krštenje, jel? Pustinje su zanimljive zato što prvo nama mi nemamo pustinje i nama nije prirođeno i mi se ne osjećamo meni su Himalaji bili lakši od pustinje. Zato što to je sad jedno bespregledno prostranstvo, taj nedostatak i izostanak tih geomorfoloških oblika na koje smo mi navikli. To je jako onako veliki izazov za mozak prvo i za psihu. Međutim, čovek kad to prihvati negde i kad prestane da se plaši toga, jer tu mozak podmeće u početku varalice tipa, strah da radi, a šta ako je ovo sve, a šta ako nikad ne izađemo odavde, a šta ako se izgubim, a šta vetrovi duvaju, izložen si, ne možeš šator da postaviš, ne možeš dovoljno vode, moraš stalno da brineš o tome. A ti kad imaš planinu, kad imaš drveće, to je sve neki zaklon, to je sve nešto što tebi priroda pomaže da ti lakše preživiš. U pustinji ti ništa ne pomaže da preživiš, u pustinji sve radi protiv tebe. Pošto sunce i dalje ubija, jako je 4 sata, stavila sam foliju na tu stranu, znači kad je pipnem, prži ruku, koliko je toplo. Vrelina je, usijano je sve. I sad kad čovek to prihvati, kad kaže pa dobro, preživeću nekako, onda kreće to što mogu da nazovem kao nekim duhovnim iskušavanjem u pustinji. Sva duhovna učenja te bacaju u pustinju. Upravo zato što čovjek mora da bude potpuno okrenut ka sebi. I meni je to fenomenalno iskustvo i zaista volim. Pustinja te jača, pustinja te vraća tebi i pustinja ti pokaže ko si, šta radiš, gde si. To je neprocenjivo iskustvo. Gledajte kako mi je lepo. Ja sam toliko umorna. Znate kad ste u komi. Tako da ću ostati danas, sutra, preksutra. U sredu neće biti vetra. Proverila sam prognozu. Pa ću u sredu da pedalam do
tog grada. Ja sam Francisco Cortés. Ja sam iz Čilija. Ali govorim malo srpski. Ja govorim malo srpski. Wow! Bravo! Iz južne nastavila je kroz Severnu Ameriku, od Meksika do Kanade, Pacifičkom obalom. Idemo tamo da probamo. To je već dobro poznata biciklistička ruta, uglavnom planinski teren. I ona je tu namerno skretala su običajne ture da bi posjetila što više nacionalnih parkova. Ovde se osjeća koliko je vrelo. Ovo bukvalno je sijava. Kreće gejzir, najveći i najpoznatiji ovde, Old Faithful. Mi bismo stvarno mogli da učimo o tome kako organizovati nacionalne parkove i kako ih održavati od Amerikanaca i zaista vi platite kartu $80 godišnju za sve nacionalne parkove, a pojedinačna cena je $20-30, ali vi vidite gdje je otišao svaki taj cent. Za ove koji šatoruju kao ja, za ove koji dolaze u onim velikim njihovim prikolicama, ne znam, za planinare, za bicikliste, kupatila, mali gradovi koji se nalaze, ture, šatl busevi koji vas vode do početnih tačaka odakle idete na hajkinge, na pešačenja. To je zaista savršeno i pri čemu oni i dalje rade na usavršavanju toga. Smem li ja da se približim? Jo, kako je on moćno. Posle toliko godina na putu nomadskog života, postala je iskusna da je više ništa ne može iznenaditi. Ali tada joj se prvi put desilo da su krenula preispitivanje. Vetar i kiša i hladno i sve skupa. Imala sam loše vreme jer sam krenula dosta rano u smislu u perioda godine. To je bio februar, mart. Znači kiše, hladno i vetar i ono što je mene najviše poremetilo, što tamo ne može da se kampuje gde čovek hoće, jer sve privatna imovina imaju jeftini kamp za $5, inače košta 30. To je neka dostižna daljina na dnevnom nivou, to je 50 milja, 80 km. Znači ja to mogu da izuzim, nije to meni bio problem, ali je meni bio problem sama ta mentalna presija, pritisak gde ja moram da stignem negde, da bih tamo kampovala. I ja se nisam dobro osjećala u tome, jer ja ne mogu da putujem tako. Mene to žulja, mene to sveta. I tada je vozila bicikl, ali sa prikolicom da bi imala mesta za zalihe hrane. Nije ranije vukla za sobom toliki teret. Sjećam se, kiše je padala 3 dana, ja više nisam imala ništa suvo. Bilo je jako, jako hladno. Ja sam samo u jednom trenutku poželjela da ostavim taj bicikl, da uzmem tu moju torbicu sa pasošem i karticom i samo da... To je jedini put za tolike godine. Jedini put da sam ja zaista shvatila šta mene ljudi pitaju svih ovih godina kad me pitaju, a odakle ti motivacija da sve to radiš i kad je teško? Pa radim ono što volim. Naravno da nije uvek lako, ali ja to volim. Međutim, ovde sam prvi put se našla sa te strane tih ljudi. Ja sam sebe morala svaki korak da motivišem. Bukvalno da govorim sebi, ajde možeš ti to, ajde možeš ti to. I pobedila je sebe kao i mnogo puta pre. Što se više približavala severu Amerike, sve su učestaliji bili znaci upozorenja. Američka zapadna obala je zemlja medveda. Ja se da nađem grupu 10 čovječe, kad sam jedina ovde. Ja sam imala medvede u Arizoni, gde ih nema, ima ih na toj planini ispod koje sam ja sam bila 10 km udaljena. I oni obično ne silaze. Poslednji slučaj, to sam ja posle ispitala, je bio pre 3-4 godine kad je viđen jedan medved. Ovo su bila 2 mečeta, pri čemu sam imala sreće da nisu bili sa mamom. Ja sam se uplašila od njih, oni od mene. Onda sam ja spakovala šator i otišla negde gde sam procenila da je bezbednije. I za kraj ostala joj je Aljaska, a tamo su opet na svakom koraku upozorenja za grizli medvede. Snežana je toliko toga već prošla i iskusila sama. U laganom tempu završila je put po Severnoj Americi.
Gledajte to. Bukvalno svakog dana je meni neko na neki način pomagao. Bilo da mi otvore one svoje velike prikolice, daju kao evo spavaju ovde, duva vetar. Zaustavljali me, davali mi pare, kupe mi obrok. U Americi su svi stranci. Mislim, došli su ili su neki njihovi preci došli tu i to jedna, druga generacija unazad. I onda oni kad čuju koliko ja dugo putujem i šta ja radim, oni u tome prepoznaju moj američki san. I to je za njih, oni hoće da podrže svačiji san. Sve zajedno put preko 2 Amerike trajao je 4,5 godine. Ukupno 13 godina na biciklu. Samo 15% onoga što je doživjela na putu do 2022. godine prenela je na papir. I to je stalo u 6 putopisnih knjiga. I od tih knjiga Snežana danas živi. Trenutno piše knjigu o svojim putovanjima kroz Južnu i Severnu Ameriku. Sada sigurno može mirno da planira ostvarenje preostalih snova. Meni je ovo putovanje, mislim, ceo način života tih poslednjih 12-13 godina pomoglo prvo da se ja otvorim za svet. I tačno se sećam i gde se to desilo, jer naprosto toliko su ljudi dobrog uradili za mene, bez ikakvog razloga. Oni to čine zato što mogu i što žele da pomogu. I onda kad ja primim tu svu dobrotu, ja sam bukvalno, hoću da eksplodiram od tolike dobrote. I kaže, Ana, imam nešto za tebe, on stoji tamo na nasipu, kaže, ne mogu da se popnem, pošto je on povređen. I ja prilazim, on mi daje $300, čoveč, oni sakupili za mene. Znači, kakvi ljudi, ja sam u neverici totalno. Ja ne mogu da objasnim tu moju poziciju nekoga ko iz stanja mog, a to je vrlo blizak kontakt sa prirodom, sa sobom i sa svetom oko mene, posmatra život u gradu koji je toliko veštački, toliko neprirodan, toliko je to silovanje jednog čoveka, koliko ljudi jede kad je gladno, koliko ih jede zato što je pauza za ručak. Znači, mi smo izgubili taj bazični kontakt kad smo gladni. Mi ne znamo kad smo gladni. Mi otvaramo fražider jer nam je dosadno. Mi ne znamo je li napolju sunce, je li napolju kiša, je li napolju nam je sve jedno i ne primećujemo danima ljudi, ja sam tako živala, danima ljudi ne znaju kako je vreme ili gunđaju što je vreme takvo umesto koliko ljudi osjetilo kišu na koži. Ne pamtim kad sam pokisnuo zadnji put, kad sam bio dete u osnovnoj školi. Mene zanima kad u jednom aku u nekom trenutku budem odlučila da prestane ovo da radim, šta ću ja naći kao odgovarajuću zamenu za to što će mi dati tu punoću života, osjećaj da sam živa. Snežana Radojičić svojim putovanjima provocira nas da razmislimo. Ona postavlja pitanje svakom od nas. Da li živimo baš onako kako želimo ili samo onako kako moramo? Thank you.